Pa je bre ovo. Ode još jedna. Juče jedna, prekjuče. Ko da mi neko postavlja mine. O, evo glavne mine na koju sam ja natrčao i otišao u bestraga. A meni nije žao. Svi mi zavide, kaže, bre Gigo, što imaš ženče, pa to je strašno parče. Gospode Bože! Pa šta je? Da me nisi pipnuo pijanduro jedna. A koliko se sjećam, Emice, mi smo se tako i upoznali, a onda ti je to odgovaralo. Onda sam sigurno ja bila pijana. Jesi, bila si pijana od sreće. Sreća te opila, a sad će tebe tvoj Gigica ponovo da uzme. Pusti me! Gospode Bože! Jesam ovo ja nešto odsvirao? Jesi, Boga mi, odsvirao si ti svoje odavno više nisi ni za šta. A ne, ubedit ću te ja, dokazat ću ti i utvrdit ćeš da Giga još nije za starog Božđa. Pa jo, pipni ovu kvrgu, vidi ga, Rembo, Rocky 1, 2 i 3, sve zajedno, svi Rocky, a? Tu ćeš ti meni noćas da pajkiše mi. Šta? Jel ti to tražiš nešto dole? Ja? Tražim. Tražim put do tvoga srca. Prilično si zalutao, dragi moj. Pa ako sam zalutao, ti ćeš meni lepo da pokažeš put do kreveta. A onda nastupa Giga. Tu gde si pao, tu ti je i mesto. Na podu. Emma. Emilija. Emičice. Ema bre. Šta je bre ovo bre, šta se derete, ste normalni, ne mogu da spavam. A? Šta? Šta radiš ti dole? Traži detelinu sa 4 lista. O Bože. Dođi vam. Dođi. Jao, ti se oleši. Ma ja, samo sam umoran, ja, znači ništa... Gde si mi mogu? Ema, otvori! Koja bre? Ema, vidiš da te... Moram nešto samo da je kažem. Znam, reći ćeš. Zaključala se. Aj bre, Gigo, lako tebi se zajebaš, ja sam otiču do 12 sati. Znaš ti čoveče bre, šta je? Slušaj, Bobo, Šta je? znaš da tvoj Gigica nije za starog Bože, bre? Pipni! Nikad ja to nisam rekao. Pipni je dore pajsani francuski ključi. Pogledaj ti to. Rambo. Rocky, 1, 2 i 3. Uko si Giles. Superman. I tu će ona meni noćas da peki. Tebe žena neće u sobu da snima. Kod svoga Gigica.